Evo odgovora, imao sam sreću. Dakle, gospodin Stanisavljević bio u pravu. Rampa radi. Čekam u vozu. S koje strane? Dobro jutro. Rekoše da je popravljena, jeste videli? Da. Ovih dana kažu od utorka popravljena. Pa moguće. Jeste prolazili kad je bila spušta? Eno ga. Da. Eno ga ide. Ide. Eto ga.